Od bumbara, da li mi to dobro ide, Bojana? Evo neka kaže Anđela, neka kaže Ružica. Šta je bilo? Jebemo mater. Gotovo, ne gađajte se sa šarepom više. Slušaj! Dobro gaću, gocu. Odvedite Biljanu u toalet, neka se umije. Viš kako je Bog veliči. Vesna, tebe sam pitao za savjet, da li mi dobro da nas ide. Vesna, Petra ti tvoga ustani. Prestanite se gađati sa šarepama. Da li sam te pitao da nas, da li mi dobro ide. Odvedite devojku kako treba produkcija. Marko! Polako! Marko, je sve okej? Dosta jak udar, Šta je bilo? Obezbeđenje neka uđe odmah. Gastuze, neka uđe odmah obezbeđenje. Iznesite devojku na vas. Režija. Neka uđe obezbeđenje, ostali se, vratite, nemojte svi. Vratite se, ostali. Toplo je ovdje, pretpostavljam. Hajde. Nemojte se gađati više šargarepom niti bilo čime. Smirite se, hajde. Pa nije, Brendon je prvi Goco. Goco da mu uzvrati. Goco? Brendone. Dobro, javit će nam obezbeđenje čim bude bolje Ljubici. Nisi namerno Goco sedi. To što Brendon prvi provocira, evo šta je izazvao. Goco sedi na svoje mjesto i ne nerviraj se.